Nastavljamo sa emisijom. Naš gost u drugom delu emisije, gospodin Nebojša Milosavljević, ugledni advokat, iskusan u svakom pogledu kada je u pitanju pravosuđe i advokatura u Srbiji. Tema drugog dela emisije jeste stanje pravosuđa u Srbiji. I ja bih se malo i osvrnuo na neka hapšenja koja se događaju u našoj zemlji u posljednje vreme. Gospodine Milosaviću, kako danas, prosto pitanje i jednostavno, iz vašeg ugla izgleda i pravosuđe, samim tim i pravosudni sistem, dakle, jer bez sistema nema, sistem je taj koji uređuje funkcionisanje svake sfere društva. Kako danas izgleda pravosuđe i pravosudni sistem u našoj zemlji? Pa šta da vam kažem, hvala na pozivu. Velika tema, možda zaslužuje 10-15 ovakvih emisija, a za sat vremena je veoma teško odgovoriti na sva pitanja. Naime, pravosuđe je ogledalo jednog društva i jedne države. Tako da mi smo prolazili od rata na ovamo kroz razne sisteme. Videli smo sve i svašta, i dobrih i loših stvari. Međutim, opšta činjenica i karakteristika današnjeg našeg pravnog sistema nije zadovoljavajuća. To se najbolje vidi da narod nije zadovoljan. Kako to funkcioniše kod nas, kako funkcionišu sudovi, tužilaštva, advokatura. Duboki su koreni ove nesreće koja danas, nažalost, vlada. Nije to od juče. Naime, česte izmene propisa i zakona su doveli do toga, do jedne takozvane pravne nesigurnosti građana. Naime, konkretno, novi zakon o krivičnom postupku je doneo neke novine. Naime, vidite, u našem pravnom sistemu postoje 4 apelaciona suda: Beograd, Novi Sad, Kragujevac i Niš. Ranije smo imali jedan vrhovni sud i bilo je mnogo lakše snalaziti se u njemu, jer je sudska praksa uglavnom bila izjednačena. I vi ste znali tačno kako to idu društveni tokovi i tako dalje. Međutim, danas, kažem, postoji jedna pravna nesigurnost baš zbog toga. Znači, 4 apelaciona suda u Srbiji. Verujte mi da odluke tih sudova za iste stvari različita sudska praksa. Tako da se često sukobljavaju i to stvara jednu veliku konfuziju. Znači, nisu samo krive sudije, advokati i tužioci, nego i pravna regulativa koja je okvir za sve što se dešava u pravosuđu. Mi smo, kažem, živjeli u jednom vremenu, da kažem, komunističkom vremenu, kako ga nazivamo, o Titovom vremenu. I mogu da vam kažem, pošto odlično pamtim to vreme, da je pravosuđe mnogo bolje funkcionisalo nego danas. Mi smo onda stvarno imali sjajan pravni sistem, imali smo sjajne sudije, tužioce, branioce. I nekako taj naš pravni sistem je bio mnogo uređeniji nego, verujte, danas. Imao je i taj sistem, naravno, svoje anomalije i svoje nelogičnosti i protivrečnosti. Setimo se samo verbalnog delikta, gde su ljudi za delikt mišljenja odgovarali, dobijali velike kazne, išli na robije. Sećate se samo slučaja Dapčevića, koji je proveo čitav život po zatvorima zato što je drugačije razmišljao, mislio i tako dalje. Pa bilo je suđenja pesnicima, književnicima. Ono što sam želeo da vas pitam, oprostite, ali je zanimljivo, kada smo došli do te teme, bilo je suđenja
književnicima, pesnicima, ljudima koji su iskazivali, dakle, drugačije mišljenje. Kako je bilo, no, pre pitanja da uključimo i naše gledalca, dobro jutro, u programu ste gledalci, uvek imaju prednost. Poštovanje vama i vašem gostu. Izvolite. Htjela bi da postavim, jel me čujete? Naravno, u programu ste. Htjela bi da postavim pitanje gostu, pošto sam ja svoje vremena vodila neki dugo sudski spor i uverila sam se da je velika razlika rada tada i sad advokature i uopšte sudstva. A evo zašto. Da li vaš gost smatra od kada su, ja se sećam kad su protestovali, da su bili složni. Jedan put se sad prave neke dve grupe advokature. Da li je to uzrok uvođenja notara? Jer ja imam utisak da je obesmislen rad i advokata i sudija sa uvođenjem tih notara. To je moje mišljenje. Sad ja bih želela, ako je moguće, da čujem odgovor. I hvala vam puno. Hvala vam. Ajde da odgovorimo. A dobro, gospođa je u pravu. Znate, advokatura je bila do skoro vrlo jedinstvena. Međutim, kao u svim profesijama, tako i nažalost i u advokaturi, se uvek pojave ljudi koji su protiv većine. Pa smo videli kad su ti protesti, koliko su dugo trajali, postojala jedna grupa advokata koja, eto, digla svoj glas i ume u ime neke pravde, zaštita ljudskih prava i tako dalje, suprotstavljala se tim našim opravdanim zahtevima. Međutim, mi advokati u celini u Srbiji smo bili jedinstveni i to jedinstvo je i uspelo da smo mi na kraju uspeli, bez obzira što su notari uvedeni u naš pravni sistem. Mada da vam kažem, nemamo mi ništa protiv notara. Taj institut je u Evropi odavno poznat. Međutim, išlo se to je imalo jedan drugi cilj, da se naša profesija koja je vekovima odolevala snizi na niske grane. Međutim, verujte, to naše jedinstvo nije se pokolebalo i mi smo 4 meseca štrajkovali, nismo zarađivali, nismo prihodovali, ali smo na kraju pokazali koliko je advokatura bitna u društvu i dali smo nadu i građanima Srbije koji su nas podržali da jedna istrajna borba ima svoj, na kraju, epilog, efekat i tako dalje. Čuo se naš glas. Hvala vam na odgovoru. Dobro jutro, u programu ste. Dobro jutro i poštovanje. Poštovanje i vama. Dobro jutro i poštovanje. Pozdravljam vas i vaše gosta. Nažalost, iz doma zdravlja nisam shvatila da li gospodin advokat ili je u pravosuđu, što je nebitno. Advokat. Sad ću da vam kažem i da demantujem da sudski organi nisu radili ni kako treba 80. godina primjerom. Sljedeća bude što kratka, jezivi primjer. Na zadnji let 87. godine sam otišla trudna, podmetnuli pare, javila, vraćala, predala u Ljubljani, Beogradski aerodrom bio zatvoren. Kod pokojnog Malovića i Sržnog sam privedena, puštena na slobodu po izjavi pokojnog Petričevića, advokata Kockara, koji me prodao za 2 aviokarte. Ja sam srpana u pritvor 30 dana trudna. Pokojni direktor Zrelec, organizator i sve, meni su svi pokojnici, ja ne mogu ni da obnovim postupak s novim dokaznim postupkom. Ko će da mi plati oštetu za ime lopov u večernjim novostima dok nije počeo istražni postupak? Ko će da mi plati gubitak sina i majke koja je radni vek provela u 4. sudu? Ko će da plati odlazak Vrhovni sud kod Zvonka Bandića, koji je rekao sve je to u redu i jasno, i dobila se ispod minimuma. Jedina pozitivna ličnost je bio sudija Rašić Miodrag, svaka mu čast. Ja sam dobila ispod 10 meseci, ali sam disciplinski izgubila i sina, i dete, i majku. Nisu sudovi radili ni 80-i kako valja. Hvala i prijatno. Hvala vam na javljanju. Ono što sam ja želio da dodam na ovu konstataciju pa da prokomentarišete, jeste, ako govorimo za taj period, dakle, pa evo, moja porodica je osjetila teškoće samo zato što je bila privržena, što je želela. Dakle, bilo je u velikoj meri oduzimano pravo na versku opredeljenost,
ali isključivo ne za rimokatolike, ne za muslimane, isključivo su gonjeni pravoslavni Srbi u to vreme. Mom dedi je oduzeta imovina nepravedno, bio je osuđivan samo dakle zbog tog mišljenja, ali je činjenica i to da je na stotine tada sveštenika, vladika, osuđivano, ne samo zbog mišljenja, nego zbog ispovedanja, dakle, osnovnog ljudskog postulata i prava, to je da na slobodu veroispovedanja, na slobodu mišljenja u svakom pogledu. Kako vi komentarišete taj period iz ugla vašeg iskustva, dakle, koje je dragoceno, zaista, pogotovo za mlađe generacije? Pa da vam kažem, uz uvažavanje ove gospođe, čije je pravo očigledno povređeno i shvatam taj njen gnev. Nijedan sistem nije idealan. I taj sistem je imao brojne anomalije i u njemu su radili ljudi koji nisu zasluživali. Međutim, ja želim da kažem jedno. Jer sam ja radio i u tom sistemu, pravosuđe je bilo mnogo, mnogo ozbiljnije. Recimo, evo ja ću konkretan prilog, recimo Vrhovni sud Srbije u to vreme imao sjajne delioce pravde. Evo, pomenuću recimo jednog Pavlicu, Dobrivoja Simića, Časlava Ignjatovića, profesora Lazarevića. Ja kad dođem na sednicu Vrhovnog suda, ja imam knedlu u grlu, to su takvi autoriteti. Recimo jedan doktor Kraus, koji je bio naš najveći krivičar. Tako da je to isto okružni sud. Govorim za Beograd, je imao sjajne sudije, to je plejada vrhunskih intelektualaca. Međutim, nisu sudije krive, mada ima i kod njih ljudi koji krše zakon. Ali su, kažem, propisi bili ti, te pravne norme su bile i nepravedne, tako dalje. Komunistička partija je dosta imala upliva u pravosuđe, sekretari komiteta i tako dalje su imali veliki uticaj na pravosuđe. I tad su se i sudije plašile iz svog radnog mesta i sve ja to razumem. Međutim, gledano u celini, gledalo kako se nekad sudilo i gledamo kako se danas sudi, ja vam kažem, to je bilo periklo doba, kako je rekao jedan moj kolega, uvaženi advokat Ilija Radulović, to vreme je bilo periklo doba našeg pravosuđa u odnosu na ovo što se danas radi i kako se danas sudi. A kako se, ajdemo da primenimo u praksi određena pitanja, ali prethodno, naravno, gledaocu da damo prednost. Izvolite, ili gledateljki, dobro jutro, u programu ste. Dobar dan. Dobar dan. Ovde je Davidović Zorka iz Beograda, koja bih htela da zamoli gospodina advokata da li može da mi odgovori, ja zovem u vezi restitucije, pa bih želela da znam da li će uopšte građevinsko zemljište da se vraća ili ne. Juče ujutru sam čula Sekulić, predsednik restitucije, rekao je da treba da se donese zakon, ali taj zakon kakav će biti i to i da će uopšte biti. Da li ste upoznati možda s tim nešto u vezi restitucije? A još nešto, ako mogu da kažem. Izvolite. Što se tiče, radi se o rasadniku. Taj rasadnik ima oko 30 hektara. Ja sam starica 85 godina, posjedujem 7,5 hektara. Prema tome, moj otac je umro gladan, sve su mu oduzeli. I ja sam uporna da se to vrati, ali i ako se ne vrati, kao što oni govore da ne može građevinsko zemljište se vrati, da li postoji mogućnost da oni to plate po tržišnoj ceni? Mnogo tražim od vas, ali bih bar nešto volila da saznam da li ste upoznati nešto i da li znate šta se radi. Hvala vam. Hvala vam na javljanju. Evo da odgovorimo našoj gledateljki. Da vam kažem, brojni su problemi te vrste. Ne bi ništa mogao konkretno da kažem. Sve to zavisi od zakonodavca vlasti koja je
danas aktuelna i koji će propisi biti doneti u vezi toga. To nije jednostavno pitanje, to je goruće pitanje. U pitanju su velika sredstva koje država treba da odvoji i da da tim ljudima, naslednicima. Tako, u kom će to pravcu da ide, to mislim je nezahvalno prognozirati. Dakle, eto, dobili ste odgovor. Ono što sam želeo da vas pitam, da pređemo na konkretnije neke stvari vezane za pravosuđe. Dakle, šta je ono što predstavlja problem pravosuđa danas u Srbiji? Da li to datira iz 2000-te, mnogi kažu, dolaskom dosovskog režima na vlast, vezu za politiku, mada i u prethodnom periodu nismo mogli da vidimo nešto bolji, po meni, sistem. Gde je, dakle, ta boljka, srpski rečeno, pravosuđa? I odakle, iz kog vremena, iz kojih, dakle, pravila, protokola ili uredbi ona datira? Ko je to zarazio naše pravosuđe? Pa šta da vam kažem, to je paradoks ovog vremena. Mi imamo sjajne pravnike, profesore, doktore nauka i tako dalje. Međutim, ta kadrovska selekcija je uvek pogrešna. Eto, mogu otvoreno da kažem, slobodno da kažem svoje mišljenje, recimo, oko propale reforme pravosuđa, o ministarki pravde Malovićki i tako dalje. Malo je čudno od toliko doktora nauka, magistara, profesora pravnih fakulteta, uglednih sudija, advokata, da mi izvučemo nekog i stavimo ga na jedno vrlo važno mesto da bude prvi čovek u pravosuđu, a on nema nikakvih ni intelektualnih, niti drugih moralnih kvaliteta da obavlja taj posao. Evo, recimo, ja ću da vam jednostavan primer navedem. Jedan moj kolega, uvaženi advokat, inače profesor prava, doktor pravnih nauka, Nedeljko Ivanković, koji je napisao par sjajnih knjiga. Njegova doktorska disertacija je bila ocenjena visokom ocenom, napisao je o podstrekavanju kao obliku saučešništva. Taj čovek i profil takvog čoveka je on jedan anoniman advokat tamo, razumete, a umesto takvi ljudi da dođu na prave pozicije, da dođu na prava mesta, mi postavljamo ministre pravde, postavljamo neke ljude koji totalno prvo nemaju ni znanja, ni kulture, ni obrazovanja. I oni se bore se da dovedu neku novine kod nas, da nešto naprave, to je pravo da vam kažem. Mi kao Srbija smo 1910. godine važna pravna pitanja u Skupštini iznosila, a sad ovde skupi se grupa navodnih stručnjaka u Ministarstvu pravde, oni menjaju zakone, ovo ono. Mi smo napravili cirkus od ovog zakona o krivičnom postupku. Cirkus. Zamislite, mi smo prihvatili neke institute iz američkog zakonodavstva i primenjujemo ga ovde kod nas u nacionalnom zakonodavstvu. Međutim, čitava Južna Amerika primenjuje kontinentalni princip koji smo mi do sada sudili po tom principu, a mi eto hoćemo neke institute da uvedemo kod nas i tako dalje i tako dalje. Onda smo brojne pravne lekove koji su vanredne pravne lekove koji su bili vrlo efikasni, skloni sa strane, recimo zahtev za vanredno preispitivanje pravosnažnih sudskih odluka. Mi smo sveli vanredne pravne lekove na zahtev na zaštitu zakonitosti, gde je uzak krug i prostor da se bilo šta ozbiljnije uradi. Znači, samo dozvolite da završim. Prostite. Znači, kada apelacija završi svoj posao, građanin apsolutno više nema nikakva prava da ostvari neka svoja prava ako su povređeni. Ja vam tvrdim, da, pošto ja radim krivicu, da u našim zatvorima, verujte mi, sigurno najmanje 30% leže nevini ljudi, nevino osuđenih. Baš zbog toga što nemaju mogućnosti da dođu do pravde.
a to je strašno, strašno osuditi nevinog čoveka, uništiti jednu porodicu. Ili recimo, imate primjer koji su vrlo, vrlo sad aktuelni. Znate koliko ima oslobađajućih presuda? Vidite, sve te mafije u specijalnom sudu su, maltene su svi ljudi oslobođeni. Vidite, hajke, novine, mediji. A onda odjednom nigde nikom. A odjednom nigde, onda svi oslobođeni, puj, pipik. A znate koliko država mora da plati oštetu tim ljudima koji su neosnovni lični slobodni? Znači, oni tražite oštete? Oni traže, ali znate, to su oštete smešne. Oštete, recimo, ja imam dosta tih slučajeva, država plaća 4000 dinara za jedan proveden dan u zatvoru. Pa znate, uhapsite nevinog čoveka, držite ga u pritvoru, sve televizije, sve novine pišu najgore o njemu kao najvećem kriminalcu. Sutra taj čovek treba da se vrati u sredinu odakle je došao, razumete, bez posla, rasturena porodica, omalovažen. I on sad treba da traži neku minimalnu satisfakciju. Šta da vam kažem? A niko neće da postavi pitanje šta je radio taj tužilac, šta je radio taj policajac, šta je radio taj sudija koji su osudili nevinog čoveka, strpali ga, držali ga u zatvoru da bi posle do se par godina dokazao da nije kriv. Izvolite, u programu ste. Dobar dan. Dobar dan. Ja se izvinjavam, ja moram samo jednu konstataciju da dam. Izvolite. Kad je Stojković bio ministar, on je lepo rekao da sudije prvo su nekvalifikovane, drugo neradnici. I verujte mi, najveći problem je u sudijama, jer one dolaze na posao u 9, a odlaze u 1. To je najveći problem, verujte mi. Hvala vam na javljanju. Kako komentarišete? Znate šta, ja mislim da posle rata jedan od boljih, da ne kažem najbolji ministara pravde je bio taj Zoran Stojković. Ja njega lično poznajem. Zoran Lončar pre njega, mislim. Da vam kažem, Zoran Stojković je bio jedan od najboljih studenata prava svoje generacije. On je za vreme čitavog studiranja imao samo jednu devetku. Znate, dok je bio sudija okružnog suda, bez premca je bio najbolji sudija. Najbolji sudija. Vrlo pošten i čovek koji je znao pravo. Međutim, njegove mogućnosti su onda bile ograničene, tako da se on nije iskazao u punoj meri. Ali u odnosu na današnje ministre i na one pre njega, Zoran Stojković je bio jedna svetla figura našeg pravosuđa. Hvala vam. Izvolite, u programu ste. Halo. Dobar dan, izvolite. Dobar dan. Moje ime je Cicović, Aleksandar, zovem iz Beograda. Hteo sam da postavim pitanje vašem gostu, znači, s obzirom na drastične razlike između prava i pravde. Da li vam je poznat slučaj maltretiranja u Kraljevu, znači kada je jedan mladić od 21-22 godine izvršio samoubistvo nakon maltretiranja u kafiću koje je snimljeno sigurnosnim kamerama i da čovek koji ga je maltretirao, prvo što je stariji od njega 20 godina, znači može da mu bude otac bukvalno, I to je sve zabeleženo, znači da je maltretiranje bilo ničim izazvano i da je momak nakon par godina posle toga, posle lečenja u klinici Lazi Lazarević, izvršio samoubistvo. I do dana današnjeg niko nije odgovarao za to, niti sudija za koju je poznato u Kraljevačka sudija, ja se izvinjam, nemam imena, ali to je toliki gubitak poverenja u državu da je to strašno. Znači, ja prosto nemam reći zato što sam imao prilike da vidim taj snimak, on je bio na Facebooku pre nekoliko meseci i ne znam šta mislite o tome, znači to je jednostavno... Hvala vam puno na javljanju. Eto, hvala vam puno da damo vremena i gostu i ostalim gledaocima. Izvolite. Pa da vam kažem, ima dosta tih slučajeva. Takvi slučaje su zabeleženi i u literaturi. I grčki filozofi su pričali o tom fenomenu
čuvena izreka da i pravda ponekad može da bude nepravedna, kao u ovom slučaju koje je uvaženi gledalac nama izneo. Ima, brojni su primjeri u našoj sudskoj praksi gde potvrđuju tu veliku misao da koliko, i pravda može koliko, da bude. Važno pitanje po vašem mišljenju. Koliko politika danas utiče na naše sudstvo, a koliko je ono nezavisno, kako tvrde naši politički predstavnici, i ovi sadašnji i ovi ranije. Dakle, svaka vlast kaže, sudstvo je nezavisno, mi se ne mešamo, a nekako utisak je da građani sve više misle da su upravo i te sudije na neki način i direktno politička lica i mašinerija ljudi na vlasti, bez obzira da li se govori o sadašnjem režimu ili ovom prethodnom. Nažalost, svaki režim ima uticaja na pravosuđe, pa i ovaj današnji režim. U propisima, knjigama pišu da je pravosuđe nezavisno i tako dalje, da su institucije nezavisne. Međutim, u praksi nije tako. Vidimo koliko politika, aktuelna politika, ima uticaja na pravosuđe. Uvuko se neki strah i među tužioce i među sudije. Vidite, kad se neki predmet koji ima konotaciju vlasti i tako dalje, kako se to vrlo brzo rešava, kako se sudske odluke donose, jedno suđenje, dva ročišta. I videli smo u pitanju ministar policije kako je to ekspresno završeno. Zatim slučajevi koji su sad aktuelni, Sava Mala, onda ovo što se dešava oko ministra vojske Vulina, to je najbolje ogledalo sistema u kome mi živimo. Advokatura je jedina snaga u društvu, slobodna snaga misleća koja se suprotstavlja takvim stvarima, i advokati kao slobodni ljudi osuđuju takva ponašanja i tako dalje. Međutim, nije lako ni tim sudijama koje primaju platu, koji izdržavaju svoje porodice, kao koliko i novinarima. Koliko je danas plata sudije? To je, pa da, ja mislim, javno kažem, dostupna informacija. Pa da vam kažem, ja konkretno ne znam, mislim... U odnosu na prosečnu platu naših građana. Relativno za naše prilike visoka. Međutim, da vam kažem, rudarski je to posao. Ono što oni rade i ono čime se oni bave i gomilu predmeta koje oni rešavaju, oni su totalno iscrpljeni kad odu kući od tog posla koji imaju. Verite, oni krvavo zarađuju svoj dinar. A to najbolje pokazuje i činjenica i da pored takvih plata masovno beže u advokate. I verujte, da bi postavili i doveli dobrog sudiju, vi morate da ga školujete. On mora bar 10 godina da prođe da sudi, da bi bio dobar sudija. A sve te najbolje sudije, vidim iz prakse, su otišli advokate. Advokatura je mnogo jača nego što je sudstvo. Izvolite, u programu ste. Dobar dan, izvolite, u programu ste. Dobar dan. Dobar dan, gospodine Stojković, ja sam Dragan sa Pala. Pa ja ne bi nešto imao da postavljam, pošto je situacija i kod nas, u Vama, u Republici Srpskoj Bosni, u sudstvu katastrofalno negativno. Htio sam vas da pitam, šta je sa gospodinom Nenadom Pavlovićem koji je vodio tu emisiju? Ne vidim da ste ga jednom pozvali u goste, on je vas zvao svake sedmice ili svakih 15 dana. Da li je to nova, posledica nove uređivačke politike koja je vaše televizije, koje se čudim da i vi učestvujete? Eto, to je jedno pitanje za vas, ako možete da me odgovorite. Naravno, naravno. Imate li pitanje za našeg gosta? Hvala vam na javljanju. Naravno da ću odgovoriti. Dakle, ja sam se uvek odazivao ne samo na poziv uvaženog
gospodina Nenada Pavlovića, Neše, kako ja volim da ga zovem. Dakle, ne samo u njegovim emisijama, govorio sam i u Bijeljini, govorio sam i u Sarajevu, govorio sam na svim televizijama gdje je trebalo da se posvedoči, bilo da je tema teološka ili nacionalna ili svaka druga, a da je neki moj domen da je vezana za naše društvo i našu otadžbinu. Mi smo svi slobodni ljudi, dakle slobodno misleći ljudi, tako da je gospodin Nenad Pavlović odlučio da, ja mislim, na nekoj od drugih televizija nastavi svoju karijeru. Apsolutno nikakav sukob niti bilo šta drugo ne postoji i vrlo rado ću ga pozvati u emisiju. Samo se nije dalo da bude neka tema. Ja vodim emisiju samo slovenski, a sada zamenjujem samo kolegu Ratka Femića i gospodinu Pavloviću i mnogim drugim prijateljima, novinarima na i ostalim televizijama. Uvek želim svako dobro i uvek imamo korektnu saradnju, tako da mislim da ne stoji, nije ništa lično u bilo kom smislu, ni po pitanju Nenada Pavlovića, ni po pitanju bilo koga drugog. Evo, obećavam da ću ga pozvati samo na neku određenu temu u mojoj emisiji samo slovenski. Izvolite, još jedan gledalac ili gledateljka u programu. Izvolite, dobar dan. Dobar dan. Pozdrav gostu i normalno i domaćinu. Hvala vam. Pa evo sad jedno pitanje, Plava Zorica ovdje iz Beograda. Malo prije vaš ovaj gost je rekao da se sudije i tužioce plaše i imaju svoju porodicu, mi to uvijek to se podrazumeva. Pa sad kada oni imaju, šta ima sad nova vlast, ja govorim o novoj vlasti, sad bilo koja vlast da se meša u sustav zato što se neki sudija ili tužilac plaše. Znači, nema nikakve, znači oni idu sa svojim postupkom, da hoće, neće, da se plaše, da li mi moramo da utvrđujemo da li se neko plaše. Mi moramo da shvatimo, ja ne znam, ovaj narod sa prostora bivše Jugoslavije, da je od, da ne kažem, od Arnoje 43. pa 45. Vladali su jedni, započeli, sve završili i sad treba, pa mi ćemo da vraćamo imovinu, ne od ono što je Tito uzeo, nego ono što su nam Turci uzeli, ne znam ja koliko veko, o čemu je, znači pada na teret ovog naroda i mi ovdje koji momentarno živimo. Ja sudijama, ako je prihvatio ili tužioc, ja sam radila u jednoj službi, da ne kažem, ja sam prihvatila to po cenu svega. Znači, mora da prihvatio to, ima dobru platu, mora da radi, plaši se. Pa i ja se plašim kao običan građanin Beograda, da ne kažem, moje najdraže Srbije. Prijatno i doviđenja. Hvala vam na javljenju. Kako komentarišete? Pa ja razumem ove naše gledalce, to je narod koji razmišlja normalno i tako dalje. Ali narod je uvek na prvom mjestu, yes, narod se uvek pita, yes. Narod uvek treba poštovati. Međutim, teško raditi u tim državnim službama, znate, kad vam plata zavisi od države. Drugo je biti privatnik i privilegija je ponekad biti privatnik i advokat i šuster i frizer. Dakle, lakše je biti advokat. Ma, mnogo lakše. Vi ste svoj gazda, vi odlučujete i tako dalje. Mislim, tehnologija vlasti je vrlo čudna. Možda uvažena gledateljka i zna i ne zna, ali znate, mi koji... Imaju li mogućnost naši građani sa platama od po 200 eura da dođu kod advokata, da se obrate za pravnu pomoć? Ma kako? To je. Da vam kažem, znate šta? Veliko pitanje. Oni se i najviše tuže i sude, ti koji su na margini života. Oni najviše trebaju usluge i advokata i pravne pomoći i tako dalje. Međutim, i obaveze advokata su velike prema državi. Vi ne znam da li znate, ali penzija advokata, kada advokat odu u penziju, nije veća od 30.000. Zbog doprinosa koje je platio. Znate, a da li može jedan advokat u jednoj siromašnoj državi gdje ljudi rade za 200 evra da zaradi pristojnu platu jednog tužioca, jednog sudije i tako dalje? Ne može. I ima grupa advokata koja ima takve poslove,
zastupa javna preduzeća, banke i tako dalje, prima ogromne paušale i može veoma lepo da živi. Ali kažem, 80, verujte mi, 80% advokata su na margini. Vrlo teško sastavljaju kraj s krajem. Oni koji se pošteno bave advokaturom, oni koji rade i žive od te advokatske torbe. A godinama smo mi profesija nepopularna u društvu. Svi advokate smatraju derikožama, ljudi koje samo interesuje novac i tako dalje. Nije to, verujte mi. 80% naših kolega su vrlo u teškoj finansijskoj situaciji, jedva sastavljaju kraj s krajem. A kako je unutrašnjost? Kako je da je tamo u tim malim sredinama, malim mestima, gde nema centralnog zatvora koji može da primi 1000 okrivljenih, razumete? Pa ima posla, ali zamislite u jednom malom mestu kao što je Kuršumlija, kao što je dole, tamo nema tih predmeta. I ako dođu ti krupni predmeti, dođu advokati iz Niša, Beograda i budu angažovani. Oni vrlo teško žive i vrlo teško sastavljaju kraj s krajem. A kažem, mi smo eto, profesija koja smo označeni kao derikože, kao jedna profesija koja što uopšte ne stoji sa istinom. A kada su u pitanju neosnovana hapšenja, vi često govorite i o tome, imao sam priliku da pratim neke vaše nastupe koji su, moram primetiti, izuzetno posećeni na društvenim mrežama. Koja su to po vama neosnovana hapšenja u Srbiji trenutno? Pa šta da vam kažem, znate šta, neosnovana hapšenja... Da li je hapšenje Miroslava Miškovića neosnovano? Pa da vam kažem, mislim, neozbiljno bilo da komentarišem da taj slučaj, nisam u tom predmetu. Ali se vidi, Miroslav Mišković je na neki vrsta paradigma i kao sva što sam pričao o advokatima, tako i običan narod ne voli tajkune, ne voli ljude koji imaju enormno bogatstvo, što je opravdano. Znate, vi kad jedva sastavljate kraj s krajem, a oni imaju jahte, vile, imaju milioni, a to su sve stekli zahvaljujući što su bili u nekom vremenu blizi nerazjašnjenim okolnostima, stvara jednu srdžbu i jedan bunt u čoveku i tako dalje. Ja mislim da je ova vlast je došla baš zbog toga što je narod probudila se želja naroda da se stane toj korupciji, da se stane tim malverzacijama i tako dalje. Međutim, posle tog slučaja sve je stalo. Ništa se značajno nije desilo. I pitanje da li je Mišković i kriv i kako će to da se završi na kraju. Taj se predmet drži u tajnosti. Evo vidimo kad je bila sednica u apelacionom sudu, još ne znamo konačnu odluku i kako će se to sve završiti. Ako je pogrešio, odgovaraće. Ako nije pogrešio, i onda i prema njemu nepravda napravljena, bez obzira što se on zove Mišković. Ima li zaista tih neosnovnih hapšenja u velikoj meri? Pa ima, da vam kažem, ima. To vi o tome govorite i jako popularno, zaista. Da, to je to najbolje potvrđuje oslobađajuće presude. Da. Koje, na primjer? Pa, evo tu, u specijalnom sudu, ja sam bio tamo, evo jedan konkretan primjer te građevinske mafije. 20 ljudi, 22 ljudi su bili uhapšeni u zatvoru, svi su oslobođeni. A bili su po godinu dana... I svima ćemo plaćati odštetu. I svima koji su tužili, plaćat ćemo i tako dalje. Znate, to je bilo u jedno vreme popularno. Eto, mafija povezana sa Demokratskom strankom, znate, ili s ovom drugom strankom, imala određene privilegije u nekim poslovima. Međutim, kad se to sve na kraju raspecijalo, videlo se da to nema tu ničega. Ja sam bio u tom predmetu, branio dvojicu koji su oslobođeni, tako da, i kažem, država velike pare, to su milionske pare koje mora da plati ovi ljudi koji imaju 200 evra platu, ti poreski obveznici, nekome kome onda tad su bila Demokratska stranka na vlasti, palo da bi se svi pokazali pred narodom kako su oni, eto, uništili su ljudske sudbine i država mora da plati. Tako da,
Ali ovo želim da istaknem, da mi ne pobegne misao. Pravosuđe u velikoj meri zavisi i od rada policije. Znate, ako policija ne pribavi prave dokaze, ne pribavi ili ih ne sakrije na neki način, znači prezentira tužiocu prave dokaze i činjenice, onda je tu vrlo teško i braniti i to su neodbranjivi slučajevi. Mi advokati uglavnom uspevamo kad policija omane, kad policija svoj posao ne odradi kako treba. Onda je tu jedan prostor za pravog advokata koji će to sve da iskoristi, naravno štiteći interese svog klijenta i koje će iskoristiti. Tako i obično te presude i padaju. Znači, mnogo, mnogo zavisi od kvaliteta dokaza ono što policija pre nego što uđe u fazu krivičnog postupka prikupi i stavi na sto javnom tužiocu. Dakle, ključno je da je dosta tih neosnovanih hapšenja koje će očigledno plaćati naši roditelji, mi, naši penzioneri i ostali koji su na margini, kako kažete, naše društvo. Ono što sam želeo da, onako, pošto se bližimo i kraju emisije, da prokomentarišemo malo tu reformu sudstva. Pitao bih vas, prosto mi je bilo nelogično da su u to vreme mnoge sudije ostajale bez posla. Među njima je bila, sećate se, i gospođa Danica Marinković, koja je jedina, dakle, dokazala i pokazala kolike su, dakle, pravnim putem, sudskim putem, koliko je zločina učinjeno nad srpskim narodom na Kosovu i Metohiji. Ona je osudila braću Mazreku, ona je osudila porodicu Jašari, dakle, ostatak one porodice, vršila uviđaje. Utvrdilo se da su ljudi koji su ubijani na nekim drugim mestima predstavljani kao civilne žrtve. Došlo je vreme da gospođa da neko prosto posmatra ili donese odluku o tome da Danica Marinković, dakle, nije kompetentna za vršenje sudijske funkcije i prosto ostane na ulici, postane, dakle, ne dobije reizbor, ne bude reizabrana. Kako vi to komentarišete konkretno? Da li je to jedan primer koji je apsolutno negativan za sve nas, pogotovo za Srbe sa Kosova i Metohije? To je jedan od niza primera. Nije ona jedinstvena. Ja slučajno znam tu ženu. Ona je bila istražni sudija u Prištini. I inače mislim da je Makedonka udata za Srbina. Jeste. Jedna sjajna žena, hrabra žena. U ono vreme biti istražni sudija u Prištini u takvom stanju, mislim, njoj kapa dole. Mislim da je to jedna velika neba. Ona je posle prešla u Kragujevac, koliko je meni poznato. Jeste, sada je član Saveta za borbu protiv korupcije. Mislim da je izabrana kako bi eto negde krenula da radi. Da, Klečka, mislim da je ona vodila slučaj Klečka, poznati. I Klečku i zločine, dakle, porodice Mazreku, porodice svih onih... Jedna hrabra žena, jedan pošten čovek, jedan dobar pravnik, jedan dobar sudija, eto, doživao je sudbinu jer neko nije imao sluha. Jednostavno zatvorio je oči tamo gde nije smeo da zatvori oči. Šta da kažem? To je ono što... Recite mi, onako zanimljivo pitanje za kraj, pošto mi na našoj televiziji izuzetno puno vremena posvećujemo porodici. Izuzetno puno vremena posvećujemo tim nekim porodičnim vrednostima. Koliko se susrećete sa tim porodičnim suđenjima i razvodima brakova, nasilje u porodici? Koliko je to aktuelno sada u našoj zemlji? Pa ja tu imam isto jedno posebno mišljenje. Možda se moje mišljenje neće se složiti i gledalci koji prate ovu emisiju. Znate, te nevladine organizacije i to što ide sa zapada, zaštita ljudskih prava, žena i tako dalje, nekako stvara jednu sliku, jednu pogrešnu sliku, znate.
muškarci su za sve krivi, muškarci su sileđije, muškarci su ovo, muškarci su ono, žena je nezaštićena i tako dalje. Nikad se ne postavlja pitanje koliko žena odgovara za krivična dela koja su učinila prema muškarcima. Međutim, ima stvarno, kako da kažem, nepristojnih ljudi, sileđija i u muškoj populaciji. Sve naravno, to je... Sve je to, ne bežimo od toga. Nažalost. Presudnu ulogu u svemu tome imaju centri za socijalni rad. Centri za socijalni rad slabo rade. To je jedna oblast vrlo problematična. Koliko imamo statistički tih parnica? Kažu se da je svaki treći brak u proseku se razvodi. Ali uglavnom, znate šta, brakovi se uglavnom razvode zbog ekonomske situacije, zbog lošeg standarda života. Onda naiđu sukobi, naiđu svađe u porodici i tako dalje. Najviše ispaštaju deca. Deca najviše ispaštaju oko svega toga. A međutim, ti centri koji bi bili dužni da vode računa i da malo to studiozni rade, vrlo, verujte mi, iz moje prakse, vrlo, vrlo to loše rade i uglavnom na štetu muške populacije. U programu ste, izvolite, dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Pozdravljam vas i vaše gosta, zove sa Petlovog brda Ljiljana Jelić. Hvala. Htela bih da pitam, pošto nemam ni na koja druga vrata da odem, šta je sa ovim slojem ljudi koji su pred penzijom? Znači, otereni su sa radnih mesta i tako dalje. Znate šta se izdešavalo, da tu ne dužim. Nikakvu pomoć nemaju, a traži se da se redovno plaća judažbine, uslovi se nemaju, znači za hranu, to je misaona imenica, lekovi, lečenje takođe. Da li postoji neka pravna osnova na osnovu čega bi oni mogli da ostvare neka prava? Pitam i za sebe, 33 godine staža imam, 10 godina ne radim. Radila sam u Beogradsko-Pekarskoj, znači to je bila firma. Znate i sami kolika je bila velika. Tako da sada niti mogu da doradim, a niti mogu da ostvarim penziju. 60 godina imam starost. Hvala vam na javljanju, gospodine. Pa to nije redak slučaj ove gospođe. Međutim, ako država pohapsi ove lopove i kriminalce i rasvetli ove privatizacije koje su mnoge firme oterale u stečaj i vas, radnike, na ulicu. I ako se ti fondovi budu napunili, onda će ta socijalna politika da bude drugojačija. Ako ovo pravosuđe i ovaj sistem gleda kroz prste tim ljudima, nama svima će biti još teže i još gore. I nema nam tu pomoći. Hvala na javljanju. Gospodine Milosavljeviću, hvala vam na gostovanju. Proteče sat vremena, sa vama se može mnogo toga pričati. Hvala vam na iskrenom, zaista na iskrenim savjetima, našim gledalcima, na iskrenom izlaganju. Nadamo se da vas uskoro ponovo vidimo sa nekim novim, možda veselijim temama vezanim za pravosuđe i uopšte pravni sistem Srbije. Želimo vam puno uspeha u radu i hvala vam na gostovanju u emisiji. Hvala i vama. Biće mi zadovoljstvo. Istine na televiziji, istine, dakle, uz jutarnju kafu s Kurirom. Hvala vam još jednom. Poštovani gledalci, evo, dođu smo do kraja emisije. Sutra nastavljate, dakle, jutarnje druženje sa kolegom Ratkom Femićem. Hvala vam na pažnji i do gledanja. Samo uvek uz vas, samo na televiziji istine, kakva je naša televizija. Različite teme, očekuju vas i sutra sa kolegom Ratkom Femićem. Hvala vam.